Brojčest je Alan. Čuvaj jezik od prokletstva. Znači, nemoj da proklinješ ljude. Čujem je uvek i mnogo ljudi kažu proklet si, neke si proklet, on je proklet. Ili proklinju stvari, ili ljude, ili hranu, ili situaciju, ili vreme. I sve to zabranjuje islamu. Jer vernik ne sme da proklinje. I u tome postoji dosta hadisa, sam pisao neke, ali ima ih dosta. Postoji u hadisu, prokletstvo je od velikih grehova. Znači, jedan od velikih grehova jeste kada čovjek proklinje. Na jezik ima nege si proklet, nege je proklet, nege je ona prokleta, nege su prokleti, nege je proklet narod, nege bio baš je proklet dan, neka bude proklet auto, proklet je posao, proklet je vreme, kako je došlo ovo proklet je vreme. Sve je proklet, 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 proklet. I za vreme, i za posao, i za ljude, i za auto, i za komšije, i za sto, i za sve. Znači, njemu sve je proklet, proklet, proklet. I kaže poslanik alejhi selam u hadisu, proklenje, znači onaj koji je mnogo proklet, mnogo proklenje, proklet je od velikih grehova. U drugom hadisu postoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao proklet čoveka, proklenje čoveka kao njegovo ubistvo. Znači kada proklenješ nekome, nekoga kao da si ga ubiju. Kao da si ga ubiju. I kad kažeš neka je proklet, znači kao da si ga ubiju. Ima ljudi koji ne proklinju ljude, ali proklinju vreme i auto i posao i ne znam, put i ulaz i ključ što neće da se da otvori vrata i vrata što neće da se otvaraju. I uvek proklinju i na jezik samo imaju neke proklet dan, baš mi je bio danas proklet dan, baš mi je ovaj auto je proklet, nisam vidio hajra od kako sam ga kupio i tako dalje. Imaju na jezik uvek reći proklet. I u tome postoji u hadisu da je jedan ashab nosio kao džube što mi nosimo hođe sada, ili arapi što vidimo, oni, što sam ja nosio uče uvek nosim otvoreno. I to je mnogo mekan i sitan i blag i lak materijal. I jedan ashab je nosio takav materijal. I došao vetar i nosio. Odneo vetar. I čovjek je rekao neka je proklet vetar. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže nemoj da proklinješ vetar ni bilo šta drugo, jer to što proklinješ, ako jeste proklet, onda u redu, prošao si. Ali ako nije ono proklet, prokletstvo se vraća tebi. Znači ti si proklet. I onaj ko kaže vreme je prokleto vreme, ako vreme nije prokleto, onda proklet se vraća njemu. Ako kaže danas je bio baš proklet dan, ako nije zaista kod Allaha proklet, vraća se tebi. Ako kaže nekom drugom čovjeku ti si proklet čovjek, ako zaista taj čovjek od Allaha nije proklet, onda prokletstvo se vraća tebi. I tako kaže poslanik alejhis salam, vetar ako nije proklet, onda prokletstvo se vraća tebi. U trećem hadisu stoji, sad četvrti, u četvrtom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao as-siddiqu la yakunu la'anan. Siddiq, znači to je titula, ko hoće da bude kao Abu Bakr Siddiq, hoće da bude veliki vernik, hoće da bude evlija, ne može da proklinje ljude. Jer siddiq, taj, ne izgovara prokletstvo. I to ne može da bude siddiq ako proklinje ljude. Zadnji hadis što sam pisao o tome, i to je najopasniji, kaže ovaj čovjek koji proklinje neće imati lijepe kraj u životu. Aleikum selam. Neće da ima lijepe kraj u životu, znači neće da završi svoj život ni kao šehid,
niti će moći da bude šefija na sudnjem danu. Ne može čovjeka i proklinje mnogo da bude šefija na sudnjem danu. Šefija na sudnjem danu ima ljudi koji imaju pravo na sudnjem danu, Allah njima daje da traže od Allaha subhanahu wa ta'ala šefat za druge ljude. Šefat znači kao zauzimanje, traže od Allaha subhanahu wa ta'ala zbog njih da Allah oprosti nekim ljudima. Postoji u hadisu da alim, učenjak, traži šefat za ljude koji ih učiju, znači za njegove učenike. Postoji da dete, recimo, učini šefat za roditelje. Postoji u hadisu da šehid traži šefat za 70 ljudi od njegove rodbine i tako dalje. Ima dosta ljudi koji imaju pravo na šefat. To sve postoji u vjerodostojnim hadisima. Ali onaj ko mnogo izgovara prokletstvo u životu, proklinje ljude i stvari, on zgubi to pravo na sudnjem danu i ima loš, mislim, to je, kako da kažem, na kraju života ne može da umre kao šehid. Znači njemu je garantovano da ne može da bude kao šehid. Ne može da bude kao šehid, znači nema čast da umre kao šehid. Jer onaj koji umre kao šehid, to je velika čast. I nema pravo na tu čast onaj koji proklinje kroz jezik ljude sve vreme. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "El-la'anu la yakunu šefi'an wala šehidan." La'an znači onaj koji mnogo proklinje ne može da bude šehid, niti može da bude šefi'an na sudnjem danu. To su opasni hadisi za prokletstvo. Kaže imam Gazali, rahimahullah, إياك أن تلعن شيئا مما خلق الله تعالى من حيوان أو طعام أو إنسان بعينه. إياك znači pazi, nemoj nikad da proklineš ništa od toga što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Ni životinje, ni hrane, ni jelo, ni čoveka. Nikad nemoj da proklineš nikoga. ولا تقطع بشهادتك على أحد من أهل القبلة بشرك أو كفر أو نفاق. I nemoj nikad da kažeš nikome koji okrene prema kibli, znači onaj koji klanja, da je mušrik ili kafir ili munafik. Moraš da čuvaš jezik od tih stvari. Fa innal muttali ala sara ili huwa Allah, jer zaista onaj koji zna tajnost je Allah subhanahu wa ta'ala. Fa la tadkhul bayna al-ibadi wa bayna Allah, i nemoj da ulaziš između roba i gospodara i Allah subhanahu wa ta'ala. وَعْلَمْ أَنَّكَ يَوْمَ الْقِيَامَةِ لَا يُقَالُ لَكَ لِمَا لَمْ تَلْعَنْ فُلَانَ. I znaj da nećeš biti upitan na sudnjem danu i da se pitaš zašto nisi prokleo nekoga i zašto si čutio. Već, kaže, čak i ako ne budeš prokleo ni iblisa nikad u životu i nikad nisi izgovarao svom jezikom prokletstvo protiv iblisa, nećeš da budeš upitan, nećeš da budeš upitan za to na sudnjem danu. Znači Allah neće da te pita na sudnjem danu zašto nisi proklao iblisa, a kamoli druge ljude. Hoće da kaže Imam Gazali u tome da Allah neće da te pita zašto nisi prokleo nekoga ako nisi izgovarao prokletstvo. Ali ako budeš izgovarao prokletstvo, bit ćeš upitan zašto si prokleo. وَإِذَا لَعَنْتَ أَحَدَ مِنْ خَلْقِ اللَّهِ تَعَالَى طُلِبْتَ بِهِ. Ako proklineš bilo koga od Allahovih stvorenja, bit ćeš upitan za to. وَلَا تَذُمَّ شَيْئًا مِمَّا خَلَقَ اللَّهُ تَعَالَى. I nemoj da umanjuješ, ismanjuješ i vredaš, umalovažavaš, umalovažaš, umalo od toga što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. I ima za primjer da je poslanik alejhi selam nikad nije kritikovao nijednu hranu. Ako želi nešto, ako mu se sviđa, jede, ako mu se ne sviđa, ostavlja. Ali nikad ne kritikuje jelo. A to što ne kritikuje jelo, to je dokaz za analogiju da ne može uvijek da kritikuje bilo šta drugo. Jer sve što je pošteno, sve što ima vrednost, sve što ima svoj bereket, ne može da bude prokleto.
I dao sam primjer da je jedan ashab prokleo vetar i poslanik alejhiselam kaže nemoj da proklinješ vetar, jer zaista vetar jeste odneo ti je žube, ali vetar omalovažavaš, da. Jeste odneo vetar žube, ali vetar ne može da bude proklet. Ne može da bude proklet. I kaže poslanik a.s. ako nije vetar proklet, ti si izgovarao prokletstvo i to prokletstvo se vraća tebi. I nemoj, kaže imam Gazali, kaže nemojte da izgovarate prokletstvo, to znači nemoj, čuvajte jezik od prokletstva. I to je šesta stvar. Znači, ponavljam još jednom. Čuvajte jezik od laži, čuvajte jezik od nepoštovanja obećanja, čuvajte jezik od ogovaranja, čuvajte jezik od rasprave, čuvajte jezik od pohvale sebi, od samopohvale i čuvajte jezik od prokletstva.